родился после? Овозбор. Хочете на малого кого нас, ваша святость? Велике сердце. По велике сердце. Извалите. Novi Iskender Bekcenović. I bolji od njega, ja mislim. Vaše svetosti, ja sam spreman komplet svih dela kroz interesi da nam dosta direktno potješ. Unaprijed. U ponedeljak. Baš mi je drago. Baš mi je drago. Uđite nam na trenutak. Čovječe, možete. A mi vidite da ste prepisivali, dobro vam... Ja sam 9 knjiga napisao sam. A ovo su zbirke skupštinskih govora, intervjua, televizijskih duela, govora na političkim skupovima i više od 50 knjiga haške dokumentacije. Sve što je bilo u mom spisu od strane tužioca ubačeno, ja sam sve štampao. Pa nek ostane. Nek ostane. Izvolite. Izvolite, sedite. Ovo je ranije, da, to su ranije izdanja. To je još iz vremena antikomunističkog disidentstva. Mi imamo sok i vodu. Sada sam popio čašu vode, verite. Pa dobro, hvala Bogu. Ispriložao vod da se vidio. Planirali su da umrem do jula prošle godine. Mi su želeli da umrem pred 20 godina. Ali Bog nije dao, a ja sam malo pomogao. Sva djela vaša? Ne, imamo i drugih autora, Nikole Žutića, na primjer. On je objavio više knjiga o Srbima katolicima, Đuri Viloviću, koji je suđen sa Dražom Mihajlovićem. Zatim Ivo Barbulović, on je čak možda bio i četnički vojvoda iz Splita, partizani su ga streljali, 45. bio je član Ravnogorskog pokreta. Pa smo malo i tu čačkali, znate, da... A onda imamo, uglavnom, istorijske literature. Mi smo štampali sada na dela Laze Kostića. Ja sam lično 20 godina skupljao njegova dela. I po emigraciji, i pomagali mi... Gdje je on umro? On je umro u Švajcarskoj, u Cirihu, 79. I planirali smo da mu prebacimo kosti, međutim dođe 5. oktobar i sve nam poremeti. Ja mislim i ta druga čerka da umeđu nam umrla, bila je dosta stara. Da, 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 da. I veliko delo napravio. Žila Primorje, on je rođen u Boki Kotorskoj, da. A bio je profesor pravnog fakulteta u Subotici. I osnivač srpske statistike i srpskog administrativnog prava učbenik u 3 toma je pisao. Vaša svetosti, u ponedeljak ja šaljem i ovaj naš časopis imamo Srpska slobodarska misao. Verovatno će vas i to interesovati, već je 100 svesaka izašlo. Svako dobro. I vama sve najbolje. Vama sve najbolje. Hvala, podignuće, podignuće. Hvala, svako dobro. Prijatno.